Ja ću ti ispočem priču sad. Ja sam Kristijanovu majku Milanku Vrbo upoznao, znači. Kad je on slao te epike koje je krao u Grčku. Koja je žena tu i tamo za kombinacije bolje Kristijan. Dva zombija. Hodam sad kao zombi kroz noć. Čovjek pije. Ako piješ, kaže pijem. Samo nije to grek. Stvarno ljudi mentalno poremeće. Toni, apsolutno prekinuo svaki kontakt s njim kad je on počeo mene da nagovara na krivično delo ubistva Željka Čovarka koji je njegov brat. Evo gledaj. Vitko je jedna smrdljiva. Ti. Dovodim Jeremića u emisiju. Ja sad njega treba da prebijem, a nikako da primim izvinjenje. Ja pokazujem sada koliki sam čovjek. Evo ja te se upravo izvinjavam javno. Eto ti. Da kažem da mu se izvinjavam. Jel možeš ti mene da biješ? Ne mogu. Sad što on tebe pljuje? A što ste me vi pljuvali?